Ćao svima! Šta to imam ovdje? Moramo odmah da probamo. Kako ukusno! Hej, ne ometajte se! Treba da dekorišete tortu na temu sirene. To je jako jednostavno. Kako lepa lutka. Ja ću uzeti. Ne, ja! Meni je potrebnija. Vrati! Vidi šta si uradila? Dobro je što sam ja dobila gornji deo lutke. Stavit ću ga pravo u tortu, a zatim ću uzeti nož i odseći višak. Odlično, već izgleda dobro. A sad ću preliti sve zlatnom glazurom. O da, ja obožavam zlato. Predivno. Wow, stvarno nije loše. Šteta što imam samo rep. Ali smislila sam šta ću s njim. Zabošću ga ovako. Šta je to? Polako, Rose. Sad ćeš sve razumeti. Treba mi mastika. Napravit ću kuglicu. Da, to će biti lice moje sirene. Treba dodati nekoliko detalja. I eto. Lepota. Dodat ću ruke i napraviti kosu. Super! Ostalo samo da sve spojim i... Gledajte kakvu lepu sirenu sam dobila! Zar to nije super? Ali znaš, ni kod mene još nije sve. Napravit ću rep koji nedostaje od ovog belog krema. Da, a sada prelazim na detalje. Trebaju mi ove zlatne krljušti. Poređat ću ih jednu za drugom da dobijem neverovatno lep rep. Što je to? To je tajno blago. Hajde da vidimo šta je unutra. Wow! Kako divne čokoladne školjke. Stavit ću ih u ovu činiju sa srebrnom bojom. Da. Zatim treba dobro potresti i eto. Dobila sam srebrne ukrase. Stavit ću sve na tortu. Divno. Šta? Dobro. Moja torta će biti još bolja. Sipat ću svo zlato direktno na tortu. Wow. Eto, čija torta sad sija bolje, a? Zatim ću uzeti ove lizalice u obliku školjki. Slatke su. I njima ću ukrasiti svoju tortu. Divno. Baš mi se dopada moja torta. Šta to imaš? Gledajući, Rose. Uzimam ove tanke listiće karamele i stavljam ih na tortu. Eto, sada moja sirena kao da zaista pliva u okeanu. Nešto sam smislila. Susan, gledaj! Ta vrana ima srebrnu ogrlicu. Glupačo jedna. Fuj, kako smrdi. Zamenit ću sirenin rep pravim ribljim repom. Sad ćeš sigurno izgubiti. Dame, pokažite svoj rezultat. Kakve lepe torte. Da vidimo da li su podjednako ukusne. Zlatna torta. Nije loša. Da, sviđa mi se ukus. A sada da probam srebrnu. Jedva čekam. Čekajte, ukus je zaista čudan. Je li ovo prava riba? Fuj, vratit ću. Stanite, nemojte to da jedete. Ko još stavlja živu ribu u tortu? Fuj, pobedila Rose. Znala sam. Čestitam. U ovoj rundi koristite jagode da ukrasite tortu. Krenite. Biće urađeno. Evo ih. Opet jedna porcija. Kome će sada pripasti? Meni sigurno. Jao, vidi šta si uradila. Hvatam. Ajde, moram uhvatiti što više.
Ne, ja ću skupiti što više. O, ne! Činija pada direktno na moju tortu. Joj, kako da popravim ovo? Postalo je samo gore. Okej, znam šta da radim. Treba mi kalup za tortu i srebrna glazura. Evo je. To je to. Sipat ću je u kalup. Odlično. A preko glazure ću staviti ove kore. Da, tako je. Izgleda ružno. Čele, odlazite. Marš odavde, ovo je moj med. Obožavam med. On je kao tečno zlato. Sipat ću ga na dno šerpe. Odlično. A sad ću uzeti jagode koje sam uhvatila i umočiti ih u med. O, da, divno. A sada stavljam to na moju tortu. Super! A gde da stavim ovu jagodu? Mogu samo da je pojedem. Šta je to? Odlično, glazura se stegnula i torta sad izgleda prelepo. Sad je treba ukrasiti. To je divno. Stavit ću jagodicu na tortu i dodati ostale. O, divno. Ne mogu da verujem. Treba mi nešto posebno. O, dostava je tako brza. Super! Skloni ruke, to je moje. Da vidimo šta je unutra. Wow, nevjerovatno. Ovo je KitKat od pravog zlata. I zabrat ću ovaj. Odlično. Stavit ću čokoladice u krug. Što? Poslednji dragi kamen i gotovo. Šta kažeš na moju tortu, Rose, a? Moje ipak bolje? Šefe, gledajte! Ne, bolje gledajte moju tortu. Ne, moju! Odmah prekinite svađu! Dosta! Ups, izvolite. Od koje li da počnem? Ova torta izgleda zanimljivo. To su jagode u medu. Super! Sviđa mi se torta. A sada da vidimo kakva je ova. To je još lepše. A ova gumena bombona je prosto savršena. Teško je izabrati, ali pobedila je Susan. Baš sam srećna. Smiri se, bre. Ćuti. Ti ćuti. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao.